svega, značaj ove vrste aktivnosti je u tome što je i dete i mi smo u potpunosti usmereni na međusobnu interakciju, tako da je to vreme koje kvalitetno provodimo sa detetom, upoznajemo ga, ono upoznaje nas. U zavisnosti od toga, opet, o kakvim pričama je reč, dete može jako puno toga da nauči, da usvaja različite pojmove, uči odnose među ljudima, izvlači neke pouke, razvijamo njegov moralni razvoj i tako dalje. Tako da svakako da je to značajno. Ono što je takođe značajno jeste da deci odgovaraju određeni rituali i određene navike koje je važno da razvijamo i stvaramo. Ritual čitanja pričice pred spavanje može biti nešto što je veoma dobro i veoma korisno, jer onda se oni navikavaju da kada čitaju priču, da se tada umirujemo, gase se polako svetla, napravimo ambijent koji njih umiruje i posle toga je lakše da se uvedu u san. To je opet nešto što je za njih značajno i te aktivnosti koje se ponavljaju njima daju nekakvu ideju o konzistentnosti određenih, kako da kažem, faktora, određenih događaja u toku dana što je za njih značajno. Kažem, samo po sebi kao takvo, plus sam sadržaj koji može biti veoma edukativan, veoma koristan za dete. Ono što je takođe jedna lepa preporuka za roditelje jeste da je vrlo zgodno da to mogu da prošire, znači da ne bude samo čitanje pričica, da tu u skladu sa uzrastom dece mogu i da uključe dete koja će učiti određene sadržaje, nadopunjavati, tako da možemo da dođemo do tog nivoa da zapravo zajednički stvaramo nove priče, na taj način razvijamo maštu, kreativnost kod dece, upoznajemo naše dete, tako da svakako da je to veoma značajno, veoma korisno i mislim da je važno da to radimo, da uvek pronađemo vremena za taj lepi ritual. Da kažem, nedostatak vremena i neposvećivanje deci nije dobro za njihov razvoj. Konkretne posledice su uvek uslovljene velikim brojem faktora, ali evo ja bih iskoristila ovu priliku da podsjetim u stvari roditelje koliko su nam neke stvari važne i da za njih je nužno da nađemo prioritete, a svakako da naša deca i njihov razvoj jesu nešto što zaslužuje da bude na vrhu te liste prioriteta i da je neophodno da za to uvek imamo vreme. Naravno, nekada će to biti malo više vremena, nekada malo manje, ali da ipak ne preskačemo te stvari. Poteškoće sa time što mi iz nekog našeg nestrpljenja, umora, nedostatka vremena preskačemo ove stvari i onda biramo neka lakša rešenja. Međutim, važno je da se podsjetimo da je to veoma značajno za razvoj našeg deteta, različitih njihovih funkcija, sposobnosti, kreativnosti i našeg međusobnog odnosa. Da je to neki trenutak gde smo mi zajedno sa svojim detetom, gde se razvija nežnost, ljubav, poverenje, sigurnost.